Ja ću da vam ispričam priču o Infraworksu sada, nema mnogo vremena, međutim, ako ste zainteresovani, nije problem, možete se dogovoriti da dođete kod nas ili mi do vas za neku detaljniju priču ili posle toga da ostanete da pogledate kako to radi u realnom vremenu, da kažem, sama aplikacija. Infraworks je Autodesk-ov software za vizualni dizajn i platforma za komunikaciju sa saradnja više korisnika sa više softvera. Ovo nije, ono što ja samo pričam, ovo nije software za projektovanje. Znači, ovaj software nastaje iz potrebe da vi predstavite vaš projekat čak pre početka projektovanja i da ubedite javnost ili neke institucije da je to što ste vi napravili korisno i da treba da se realizuje. Početak projekta se radi u Infraworksu, vraća se to idejno rešenje u software gde treba da se uradi detaljan dizajn, da li je to Civil ili Revit ili neki treći software, i vraća se detaljan dizajn opet da se vidi kako to izgleda u realnom okruženju. Generiše se model. Znači, ovo je jedan model oko Siva, ove zgrade Siva, Novi Beograd, Dunav, i sa leve strane možete da vidite koji su to podaci koji mogu da se dodaju u model. Znači, to su baze podataka, neki fajlovi, da kažem, file-based podaci. To je jedan način. Drugi način je dodavanje Infraworks objekata, da bi vi prikazali što realnu sliku okruženja, znači imate gomilu biblioteka od ljudskih karaktera, jezero, vetroparkovi, ne znam, automobili, drveće, šta god vam padne na pamet, možete da, jako dobra biblioteka, a ukoliko nešto i nema, može da se izgeneriše u nekom drugom softveru kao i EMX ili FBX format, da se uveze i da se predstavi. Inače imaju jako dobro, kažem, za vizualnu prezentaciju, jako dobru biblioteku. I treća opcija koja se meni najviše sviđa, posebno kod nas u Srbiji, ovde možete da preuzmete besplatne podatke sa OpenStreetMap-a. Treba samo sitnim slovima negde napišete da je preuzeto sa OpenStreetMap-a i da koristite malo. Ja ću da pustim ovde jedan video, nadam se da... Kako se generiše model, znači kako možemo da počnemo da radimo. Može da se obeleži neka granica gde hoćemo da radimo, s kojom hoćemo da radimo. Od podataka možemo DVB fajlove, Revit fajlove, direktno Civilove fajlove da otvaramo ovde, SDF, Shapefile, Point Cloud. I sad šta je interesantno, ovde uvozimo prvo ovaj geotip, znači uvešćemo prvo jedan 3D model terena, preko toga ćemo da stavimo raster i vi ćemo dobiti već neki 3D model na koji možemo da slažemo dalje. Zgrade, saobraćajnice, sve što imate od vaših podataka. Ono što je jako interesantno, na primer, na ovu sliku, evo 3D model terena, evo kako izgleda, znači prilično onako, ovo je sad jedan mali deo, jedna mala površina, preko toga ćemo sada rastersku sliku da je stavimo, opet znači razni su formati koji su podržani, jednostavno prevlačenje drag and drop ili sa file open, je svejedno. Ima gaming engine, jako brzo radi, vidjet ćete bez obzira što ima dosta podataka i što je sve to u 3D, mnogo brzo može da se, mnogo brza navigacija kroz samu kartu. Biramo koordinatni sistem, naravno sve je georeferencirano i preko toga preletimo jedan imidž. Dalje, uvešćemo zgrade. Zgrade mogu da budu, u ovom slučaju biće shapefile, možemo da uvezemo shapefile ili DVG format, nije bitno koji format već imamo. Sve zgrade mogu da budu 2D nacrta, znači u običnom AutoCAD-u nacrtane kao 2D polilinije, ovde da ih uvezemo i da im damo elevaciju. Znači, automatskim svim zgradama možemo da stavimo neku elevaciju, da im damo neki krov. Neće to biti naravno pravo stanje na terenu, ali će da simulira i vrlo lepo da prikazuje neko okruženje.
Uz pomoć skriptova, znači imate mogućnost i random da im stavljate da ne budu sve zgrade iste elevacije, da im drugačiju teksturu nalepljujete, znači prilično realistično to okruženje da pravite ko vam treba. Naravno, za jedan blok zgrada, ukoliko radite na njemu, vi možete mnogo detaljnije da se pozabavite sa samim objektima koje uvozite. Evo sad ćemo zgrade, čini mi se, da uvezemo i tako, znači layer po layer uvozimo objekte i pravimo neko naše okruženje. CQ-Lite je format, izvorni format InfraWorks-a, znači sve što uvozimo može da se integriše u sam model. Međutim, imamo mogućnosti, na primjer u Civilu, ako smo počeli neki dizajn u InfraWorks-u, pa prebacili u Civil, uradili detaljni dizajn, pa vratili u InfraWorks, da ga ne insertujemo, nego samo referencu da ubacimo, znači bilo koja promjena na Civilu da se vidi automatski u InfraWorks-u čim se odredi, znači samo rege neki da se uradi na samu referencu. Ovo je sad neki script file, samo da nam svim zgradama da automatski neku random elevaciju da bude što realnije prikazano. U pitanju je shape file, znači same zgrade imaju još neke podatke u sebi koje ćemo kasnije da iskoristimo kod analize. I evo prilike kako izgledaju zgrade ubačene. Znači ovo su sve 2D objekti koji su ubačeni. Svakoj zgradi mi možemo da priđemo individualno i da im menjamo visinu, da im menjamo sam oblik zgrade, da im menjamo fasadu, da im menjamo krov, znači koliko potrebno u tom nekom delu gde ćemo da radimo. I tako dalje, ubacujemo saobraćajnice, ubacujemo reke, znači sve podataka što imamo možemo da ubacimo i da, evo kako izgleda, znači samo se povuče zgrada, ovim kontrolnim tačkama vertesima dole menjamo oblik zgrade, a desno ovde vidimo podatke koji su došli u samu zgradu. U odnosu na te podatke, znači evo sad ovde menjamo nagib krova, u odnosu na te podatke kasnije možemo da radimo analizu ili da dodajemo neke naše korisničke podatke koje hoćemo da se nađe tu. Drugi način je dodavanje objekata iz samog modela. Znači imamo predefinisano za vodovod i kanalizaciju, za mostove, za saobraćajnice, za drveće, za kompletan landscape, ako da kažem samo da što vernije prikažemo naše okruženje. Sad ćemo nacrtamo jednu saobraćajnicu o novom modelu koji je malo pre koji ste videli, znači koji smo napravili tako kako smo napravili podataka koje imamo. Da vidite kako jednostavno samo i brzo radi. Znači ja sam nacrtala ovde jednu ulicu, spojila sa jedne i sa druge strane, s obzirom da imamo 3D model terena, on automatski stavio stacionaže i možemo da vidimo koji je podužni profil. Niveletu možemo da editujemo direktno grafički, a možemo i parametarski dolu sve da pomeramo samo i da prilagodimo nekim našim potrebama. Znači ovo je početak, da kažem, da vidimo samo kako će da izgleda u ovom okruženju ovo parče ulica koje smo ovde prikazali. Isto tako ono što odmah možemo da dobijemo, to su poprečni preseci sa proračunom zemljenih radova, odnosno usek nasip ili super elevacija, čak ukoliko smo izabrali. Ima dosta predefinisanih modela saobraćajnica, odnosno ulica da biramo i odnosu na to, znači možemo da idemo od stacionaža do stacionaža, gledamo kako izgleda naš poprečni presek. Super elevacija ili količina useka i nasipa, odnosno zemljenih radova. Možemo da stavljamo, možemo sad ovde da, na primjer, stavimo most, imamo most i tunel kod možemo ovde na samu saobraćajnicu da stavimo. Ovo je opet, kažem, neki preliminarni dizajn iz samog mosta. Most kad napravimo, izvešćemo ga u neki drugi software, gde ćemo detaljno uradimo dizajn pa da vratimo. Znači ovo je nešto što se dobije, evo, samo informativno da vidimo kako će da izgleda. I imamo količinu utrošenog materijala u zavisnosti od toga da li je betonski most ili čelični, znači to je nešto što odmah možemo da dobijemo, koji je materijal utrošen.
Ima raznih vrsta mostova sad, znači da ne širim priču dalje, ovo je samo neke osnovne stvari da kažemo o softveru. Dosta detaljne, bez obzira što je samo informativnog karaktera, da kažem, softver. I preuzimanje besplatnih podataka. Drenažni sistem. Znači, možemo mrežu drenažnog sistema, izaberemo samo koji je tip šahtova, izaberemo koje su cevi, imate ovde gotovu biblioteku, koliko ima nečega čega ne, ako imamo potrebu za nečem čega nema ovde, napravimo, uvezemo i automatski samo uručimo infrastrukturu. Znači, gde se ovim mišljem klikne ovde, postavlja se šaht, odmah se postavlja na 3D model terena i sve ovo naravno može da se menja posle da se edituje. I I sad kad se vratimo možemo da pogledamo ispred kako je nastala naša mreža, u stvari kako izgleda. Može da se pomera, da se menja ukoliko na odgovarajući tip šahta, da se rotira, da se dešava na određenu elevaciju, da se izvozi ovako nešto u softveru, opet da ćemo da uradimo detaljan dizajn i da se vrati ovde, u InfraWorks. Dizajn samih ulica, odnosno stil, takođe može automatski privlačiti samo da se menja, ćemo nešto kasnije. Evo kako izgleda. Sad ova kompletna mreža koja se nalazi ispod zemlje. I ima tu sad niz optimizacija da se bolje sagleda infrastruktura koja se nalazi ispod, da se napravi transparentnim sam model terena, da se stavi neki wireframe, da se naglasi u stvari samo to što radimo, ukoliko ima potrebe. Evo da vidimo kako to izgleda, znači ovo transparentno da se smanji, odnosno da se poveća, da se vidi šta se nalazi tu ispod. Ili wireframe, okruženje, da pogledamo samo da naglasimo ovu našu mrežu koja nam je interesantna. Generisanje modela, preuzimanjem besplatnih podataka sa OpenStreetMap-a. Znači, meni je ovo najinteresantnije. Imate modul koji se zove Model Builder za ceo svet. Znači, bez obzira na kom delu vam trebaju podaci. Mi smo baš gledali neka sela i po inostranstvu smo skidali, znači kogod je hteo nešto da vidi, dosta je dobro urađeno. Znači, Beograd je onako odlično, a čak i manje mesta, urađene su dobre mape. Ne znam da li ste upoznati sa OpenStreetMap-om, znači to ljudi, svako može ako hoće napravi nalog, da izdigitalizuje svoje okruženje, prođe par dana dok oni provere to preko satelitskih snimaka i da ubace u sam OpenStreetMap, znači to je cela ideja. Vi preuzmete deo koji hoćete, do 200 kvadratnih kilometara možete da preuzmete, naravno od veličine podataka zavisi koliko dugo će se generiše. Tamo negde na cloudu vam se izgeneriše model i pošalje vam se na e-mail obaveštenje da je završen preuzmete model, otvorite i dobijete taj deo, evo ovako, znači ja sam skinula jedan deo za Mirjevo, pošto sam iz Mirjeva pa znam šta otprilike mogu da očekujem, a šta je stvarno na terenu i dosta je dobro urađeno. Usli na ovaj Novi Beograd, dobro Novi Beograd, ja se izvinjam, malo skidali smo iz Mirjeva. I evo kako izgleda. Znači, to su zgrade. Za svaki ovaj objekat može da se pogleda šta je source file, odnosno vodi vas link na OpenStreetMap, da otvorite pogledate koordinate tačne zgrade koje su ucrtane. I naravno, vi sad možete ovo da editujete, da prilagođavate kao god hoćete vašim potrebama. Znači, da menjate, da
promenite samu zgradu, fasadu, krov, da pomerite, stavite neku vašu, znači da ukoliko uradite nešto u Revitu, možete da ubacite ovde, ako radite visokogradnju, pa da vidite kako će to da izgleda u ovom okruženju, ulica, znači šta god, urbanizam, znači parcela možete da pravite, čak i da sečete sam teren, da se unutra vidi infrastruktura, znači da zemljeni radovi, svašta nešto. Ovo su podaci, odnosno fajlovi koji čine ovu našu mapu. Slično kao u AutoCAD-u imate kontrolu layera, možete da palite, gasite određene stvari, da sklonite zgrade, sklonite ulice, sklonite 3D model terena ukoliko treba i da prilagodite prosto vašim potrebama. I kad smo ubacili podatke, analize. Znači, koje analize možemo da radimo, opet u zavisnosti od toga koje podatke imamo, možemo da koristimo te podatke za analize. U ovom slučaju, na primjer, radit ćemo jednu analizu zgrada, odnosno možemo prvo terena, imamo 3D model terena u odnosu na elevaciju ili u odnosu na nagib. Sami definišemo, ovo je klasičan upit za analize kad su u pitanju. Znači, izaberemo koji hoćemo analizu, on je prepoznao minimalnu i maksimalnu elevaciju, izaberemo koliko hoćemo ovih pragova i transparentnost boje, možemo da nam se vidi malo telinu i šta nam se to nalazi iza i evo da dobijemo, znači, koje su najviše tačke, koje su najniže tačke ovde na terenu. Isto tako ćemo da uradimo za zgrade, znači zgrade sa elevacijom ovako, bez obzira što smo zgrade uzeli kao 2D, elevacija ovako kakva im je dodeljena ovde, znači možemo da uradimo opet u odnosu na elevaciju ili na bilo šta drugo. Ako imamo area, možemo u odnosu na površine. Ako imamo cenu, možemo u odnosu na cenu. Znači sve što vam je stil u ovom slučaju shape fajla ili na neki drugi način podatak koji možemo da iskoristimo, možemo da napravimo upit. Upalimo, ugasimo samo, znači upiti se ovi, odnosno ove analize se čuvaju i ja sad ćemo da uradimo recimo jednu analizu u odnosu na visinu krova u ovom slučaju za samu zgradu. Ovo su podaci inače koji su došli, shape file u pitanju sa shape file-om, koliko hoćemo ovih pragove razmere i da izgenerišemo vizualno da vidimo koje su najviše, koje su najniže zgrade. Svaka izmena na samom modelu automatski vrši ažuriranje na samoj analizi, odnosno ako menjamo visinu zgrade, tako će da nam se menja i boja zgrade. I tako dalje. Znači, za ulice u odnosu na jednosmernost ulica, u odnosu na tip ulica, ne znam, sad saobraćajnice mogu da budu, ne znam, pešačke, da nam obeleži različitu boju ako imamo te podatke, koje su pešačke ulice, koje su jednosmerne, dvosmerne i tako dalje, neke kategorije koliko imaju. Šta još interesantno? Analize. Interesantna analiza saobraćaja, opet sam ovdje jedan deo uzela ova raskrsnica kod ušća, odnosno pre siva. Možemo da uradimo jednu analizu saobraćaja u realnom vremenu, dovoljno je samo da se izmeri protok vozila. Ne znam da kod nas imaju neke aplikacije online. Ima. Online da se preuzme, ne. Ali imate brojite vozila, da. Dovoljno je samo da imate informaciju o tome koliko vozila prolazi na toj raskrsnici i u koje vreme, to je isto bitno, i da napravite jednu analizu da se kaže koje je dozvoljeno vreme zadržavanja vozila na toj raskrsnici i koje je optimalno koje hoćete. Ukoliko se probije, pocrveneće ovi mali kvadrati, odnosno ako je vreme više od dozvoljeno, vi sad gledate kako prolaze tu automobilčići. Ukoliko ima potrebe, možete dalje da idete dublje u analizu i da sami definišete i tip vozila i vrstu vozila i koliko se tačno kad je vozilo došlo, kad je vozilo, koliko se zadržalo na raskrsnici, kad je otišlo sa raskrsnice i da prosto napravite, da optimizujete samu raskrsnicu, odnosno da optimizujete projekat, da kažem, i imate informacije čak i o
emisiji ovih štetnih gasova, ne znam, CO2 i NOx, evo, Traffic Analyst, odnosno aplikacije gde možete da prilagodite potpuno vašim potrebama, birate vreme, da li je to u jutarnje špice ili popodne, i odnosno na ta izbrana vozila tačno njih ubacite, birate lere koje ćete da koristite, šta hoćete da prikažete, kako hoćete da prikažete, kako da izgleda sama simulacija i evo, znači malo vozilo, veliko vozilo, tad je stiglo, toliko se zadržalo, tad je otišlo sa raskrsnice i prosto da dobijete jako korisne podatke o tome šta se dešava na konkretnoj raskrsnici. Možemo da povećavamo i da smanjujemo dozvoljeno vreme, u stvari da kažem, zadržavanje vozila, ali crvenom bojom je obeleženo tamo gde probija, stavili smo 60 sekundi, tako da povećamo izgubit će se, znači, koliko dozvoljeno više ili manje. Šta je dalje analiza? Znači, analiza senke u odnosu na to koji je datum, koje je doba dana, mi tačno možemo da vidimo ukoliko, na primjer, neka zgrada u pitanju ili visokogradnja, gde će naš objekat da baca senku i šta će da baca senku na naš objekat. Znači, kako se naš projekat ponaša u nekom realnom okruženju i kako će uticaj da vrši na njega i on na okruženje. A za sve, često pitaju neke stvari koje ne postoje u samom InfraWorksu, možete da ih napravite. Ovde je jedan primer, čelični most je u pitanju i treba da se postavi neka rešetka na most koje nema u samom softveru. Znači, u Inventoru je napravljena ta rešetka, ubačena ovde u InfraWorks, urađen most, napravljena analiza, znači sve čega nema, jako jednostavno možete kao Unix ili RBX da izgenerišete objekat, da ga ubacite unutra i da ga koristite. I sad tu nekoliko tipova mostova, znači nekoliko alternativa možete da radite, to ćemo da vidimo malo kasnije. Analize, ovo je jedan plugin za InfraWorks, analize uticaja, znači ovo su sad višestruke prirodne grane, kako će poplava kada ide, kuda će da se rasprostrani samo kada nadire voda i kad se povlači voda, znači u realnom vremenu kako će da se ponaša, u stvari kojim putanjima će da ide i šta će tu da se dešava na samom terenu. Istraživanje više alternativa znači da mi u samom modu možemo da sačuvamo nekoliko alternativa za naš projekat. Da vidimo šta je najoptimalnije i da to nastavimo dalje da razvijamo kao detaljan plan. Sad pogledajte ovo znači u jednom modelu. Stavili smo raskrsnicu, stavili smo kružni tok i jedan nadvožnjak. Znači, sve to sačuvano u istom trenutku, da kažem, na jednom modelu, možemo da gledamo kako će se ponaša, da uradimo neku eventualnu analizu samog saobraćaja, protoka vozila tu i da se opredelimo za jedan. Znači, tako samo da vidite koliko to brzo radi i kako jednostavno možemo da napravimo i brzo 3 alternative za jednu stvar, za jedan projekt, za jednu saobraćajnicu. Možemo stavimo most, možemo stavimo tunel, možemo stavimo, znači šta god hoćete, možete da probate, da vidite. Sad, koliko čujem da je najoptimalnije, ispravim ako grešim, mini roundabout, da su se ispostavili kao najbolji i najbrži, za mali ti kružni tokovi, da tako sam čula. To u Engleskoj postoji već dugo. Da, kažu da je najbrži protok i da su najmanji ti sudari tu, da... Saradnje sa drugim programima, ovo je interesantno, Civil, na primjer, ukoliko imamo, ako smo započeli smo u jednom kružnom toku u InfraWorksu, da ga prebacimo u Civil, da se uradi detaljan dizajn i da se vrati opet oko InfraWorksa kao detaljan projekt, s obzirom da u Civil imate mnogo više standarda i naravno mnogo bolje alata za detaljan dizajn. I nije namena, i nije softver za projektovanje.
kao EMX format možemo sad da obeležimo deo koji hoćemo da otvorimo u Civilu. Znači, preuzet ćemo sada jedan i 3D model terena i kružni tok. Ovdje imamo alignmente neke trase koje su već napravljene u Civilu i sad ćemo da dodajemo mi tu sve šta ćemo da dodajemo, već da napravimo kružni tok. Da pogledamo u online softveru za trenutni protok vozila, da li je optimalan naš dizajn. Ukoliko nije, možemo da izvršimo neke izmene i kao takav da ga posle vratimo u InfraRx da pogledamo kako izgleda u realnom okruženju. Znači, ovo su sad neki standardi, korišćenje standarda, Civil koristite, znamo da radite u Civilu, kako to ide, i evo posle radimo eksport u software gde se vrši online analiza, kako bi to izgledalo u realnom vremenu, izvrši se neka procena vašeg dizajna i eventualno možete da korigujete da proširite stavite još jednu traku ili šta vam je već preporučeno i da se vratite posle u InfraRx da pogledate kako izgleda. ArcGIS, saradnja sa ArcGIS-om, znači možete direktno iz Esri podatke da otvarate u InfraWorks-u, da radite analize, da putem mobilne aplikacije ucrtavate, editujete podatke i vraćate ih, znači opet da ih vizualno prikažete u InfraWorks-u ili u Revitu. Znači možete automatski iz InfraWorks-a da podatke prebacujete u Revit, radite izmena, u slučaju to je neki most i neki deo saobraćajnice, u Revitu da ga vraćate u InfraWorks. Znači, jako čvrsta veza sa svim Autodeskovim softverima i sad to će biti u stvari neka veza BIM-a i GIS-a, znači da može i viskogradnja i niskogradnja da se susreće bar na tom vizualnom nivou da vidite kako izgleda vaš projekat. I na kraju prezentacije samog projekta, s obzirom da jeste alat za vizualnu prezentaciju, ima jako dobar i jednostavan mehanizam da vi snimite neke video, da prođete kroz saobraćajnicu ili kroz zgradu ili oko zgrade, da vidite vizualno to što ste napravili, da hvatate slike, da posle prezentujete nekome, znači vrlo jednostavno radi, da se provozate opet kako vam odgovara, imate i iz aviona, iz kamiona, znači imate razne opcije ovde kako može da se napravi ovaj video materijal. I to bi bilo to. Ako imate neko pitanje, ja opet moram da pomenem samo, znači ovo nije softver za detaljan projekat, ovo je samo softver za vizualnu prezentaciju vaše ideje. Ništa više od toga. Znači sve što treba detaljno da radite, radit ćete u nekim drugim softverima, ovde ćete vratiti samo da vidite kakav je u stvari uticaj na okolinu i okolina na uticaj i sve ovo što sa leve strane vidite European Geospatial Consortium, znači to su neka zapažanja, koliko u stvari bitan taj vizualni pristup kada je projektovno u pitanju, da vi možete najlakše da sarađujete kad vizualno nekom prikažete ono što hoćete i šta je ideja. Sekund, moraju ljudi. Dobro. Samo tu. Ćao. Ćao. Baš. Hvala. Ćao. To bi bilo to, ako imate neko pitanje, uglavnom se znamo, ako treba doći ćemo ili doći ćete da pogledate malo detaljnije ovaj InfraWorks, odličan je software, meni je u stvari ideja bila, ja verujem da mnogi od vas imaju to, on je u paketu, u Y kolekciji, a da ga ne koristite, to bi onda bila jako velika šteta, posebno što možete da preuzmete podatke besplatno, što je uvek kod nas problem ovde i to bi bilo to. Nije pitanje samo, pomenuli ste ovaj OpenStreetMap. On funkcioniše na već nekim, pretpostavljam, obrađenim površinama, koje su već obrađene. A kako funkcioniše na nekim delovima koji nemaju nikakvu infrastrukturu, nikakve objekte tipa komad, neke planine? Može skine 3D model terena i imidž, znači može da prikaže ako nema ništa, baš ništa. Pa komad planine, recimo. Da.
skine 3D model terena i to možete da uvezete u Civil. Znači da izgenerišete Civil, Team Surface i dalje da koristite kako da ćete. Odličan je za to, zato kažem šteta ne iskoristiti 3D model terena i shape failovi za celu Srbiju možete da skinete po layerima, znači za zgrade, za ulice, ne znam da li ima za još nešto, za vode ima, znači za vode i to bi trebalo bar da skinete kad već može, pa neka stoji. Neka stoji pa će. Da. Tanja, ovo je editor varijanta koja verovatno dolazi uz Autodesk proizvode i kupuje se zasebno. Jel postoji neki viewer koji je besplatan, da ti pripremiš nešto i samo ih pošalje za otvorik ili mora da bude kao video? Da ja mogu da uključujem i isključujem svoje vremena? Postoji viewer, ali to ne za ovo. Postoji viewer Autodesku gde možemo, znači sve što hoćemo, možemo da spakujemo, da pošaljemo nekom da taj neko pogleda, znači ima viewer besplatan i to nekom nema potrebe model, mislim nema potrebe žive podatke da gledne, nego ima toga Autodesk, ima to već. Da. Ima čak čitav model da se šeruje, da neko pogleda model, okrene, vidi da sve upiše komentar, vrati, znači ne mora uopšte da ima ovu edit verziju. Sledeće pitanje samo da li postoji brauzerska neka varijanta, znači viewer. Web pretraživač, web. Ja mislim da samo webi postoji. Da, postoji za modela. Da. Znači ja mogu da napravim model, da šerujem nekom, da taj neko pogleda, da. Ima nekoliko varijanti, možda možemo. Ima još neko pitanje? Možda narednih dana. Pogledajte, ja ne sam sad... A mi nemamo još uvek taj kolekciju, tako da nemamo nikogo sad. Može da se napravi kao samostalan software ili u okviru ove kolekcije. Znači, ja gde god da sam išla, sve kad sam vas obilazila, nekad ni ne zna se šta ima u firmi. To šteta da stoji software negde, a da ni ne znate da ga imate. To provjerite.